Poštovani gledalci, dobrodošli u ramazanski program radio i televizije Novi Pazar. Sigurna sam da već nekoliko dana uživate u onome što smo vam pripremili i ove godine za ramazanski program, a sigurna sam i da ćete ostati sa nama do kraja jer smo pripremili brojne zanimljive sadržaje, interesantne goste i pre svega talentovane mlade novopazarce. Jedna od takvih bit će sa nama i danas u emisiji. U pitanju je Zarina Ajradin, učenica ugostiteljsko-turističke škole koja nekako nema šta ne zna da radi. Onako je pravi multimedijalni tip i možda jednog dana naša koleginica Zarina. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošla u ramazanski program televizije Novi Pazar. Ti onako nekako kažeš da ne voliš kamere, ali ja znam da se onako dobro ponašaš i da umeš da i govoriš pred kamerama i u stvari ti voliš. Tako da se ne bih ja baš složila sa tom nekom tvojom konstatacijom. Provit ćemo danas eto, izvjesno vrijeme i pričati o svemu onome što ti radiš, šta voliš, čime se baviš u slobodno vremenu. Ali za početak samo imam evo da te pitam, je li lepo biti mlada osoba u Novom Pazaru? Naravno da jeste, to je najlepši period za sve nas, za svu našu omladinu. Ja tada se osjećamo, kako da kažem, živim, feel alive, u tom smislu da kažem. Šta je to što Novi Pazar nudi mladima da se osjećaju živima, da vole eto, te svoje godine? Ti imaš 17 godina, je li tako? Učenica si u ugostiteljsko-turističke škole i šta je to ono što Pazar nudi mladima? Pa, nudi mogućnost da... Prolazi kuca jedna iza nas, Zarina se malo plaši, tako da zbog toga je stala. Inače, ajde nastavi. Pa, nudi nam mogućnost da živimo lepim životom ovde, da ne odlazimo odavde. Nudi nam najlepše vreme da provedemo ovde. Moramo malo da prošetamo i bilo bi lepo jer divno je vreme. Nalazimo se u podnožju parka i tu ćemo negde provesti danas veći deo emisiju, stvari celu emisiju, pričat ćemo o svemu tome. Ajmo malo da prošetamo, pa onda da pričamo. Zarina je jedna od multitalentovanih devojčica iz Novog Pazara, učenica ugostiteljsko-turističke škole, pa ćemo sada polako sa njom nekako da popričamo o svim talentima koje ima, ali i svim hobijima kojima se bavi. Od čega bi negde ti počela? Ideš u ugostiteljsko-turističku školu i zašto si se baš za nju opredelila? Bila si odličan đak u osnovnoj školi, nekako svi su verovatno očekivali da izabereš gimnaziju, ekonomsku, medicinsku školu. Šta te je to privuklo turizmu i jesi zadovoljna što si izabrala tu školu? Da li si se pokajala? Naravno sam zadovoljna sa svojom školom. Uopšte se nisam pokajala. Ja volim da učim strane jezike, volim da putujem, da istražujem, da upoznajem nove kulture i zbog toga sam izabrala turistički tehničar smer. Dobro, ti kad završiš taj smer, šta onda postaješ? Evo mi smo nekako, u pozadini se vidi i Novopazarska kula motrilja, jedan od turističkih simbola našeg grada, ali nekako čini mi se i naše zemlje. Osim turističkog vodiča, šta bi još mogla da budeš? Dakle, u kojim sve oblastima turizma možeš da radiš? Možemo da radimo na recepciji hotela, da budemo turistički vodiči naravno, da radimo u agencijama kao poslovođe, stvaraju se veliki broj mogućnosti. Jel i u školi negde čujete od vaših profesora da je turizam onako perspektivna grana i da i ne samo za Novi Pazar već i za celu Srbiju i da ćete, ukoliko budete želeli i dalje da nastavite da se bavite turizmom i da, ne znam, studirate ili da radite, da neće biti problema da se nađe posao? Naravno, uopšte nema problema, može čak da se i radi i sa srednjom školom, da se ne upisuje fakultet, ali mi težimo ka tome da upisujemo fakultet jer nam se mnogo sviđa smer. Zadovoljni smo našim smerom, mislim da je to jedan od najboljih smerova u našem gradu. Dobro. Da me je bitan za naš grad. Ako sad moram da te pitam, pošto smo pomenuli turizam, gde bi ti odvela turiste kada dođu u Novi Pazar? Pa pre svega ovde, naravno, kod Kule motrilje, jer ona je nekako predstavljena simbol našeg grada.
Prošetala bih ovuda, išli smo na Đurđeve stupove, uglavnom na glavne atrakcije našeg grada. Dobro, ali postoji neka lokacija koja nije toliko poznata, a koju ti eto znaš ili si možda otkrila gde bi povela svoje drugare? Ajde da pričamo o vršnjacima. Pa za naše vršnjake imamo razne destinacije koje su samo za nas. I sad ne vidi, otkrivamo, neka ostane naša tajna. Dobro, kaže da si zadovoljna. Dakle, u školi, koliko još ostalo, još jedna godina, je li tako? I šta ćeš posle? Ajde, otkri nam. Naprimjer, evo trenutno, verovatno već razmišljaš, šta je ono što bi... Pa, verovatno ću turizam da upišem u Turskoj. I tamo se školujem i naravno svoje znanje da prenesem u svoj grad. Dobro, pomenula si, i to je vezano negde za turizam, strane jezike. Koji su to strane jezici koje, ajde da kažem, znaš, koje govoriš, koje razumeš, koje bi voljela da naučiš? Pa tek sada zainteresovao me italijanski jezik, nego ću sada da počnem da učim. Perfektno sam učila turski jezik, nemački razumem i to učim u školi naravno. Engleski je tu najobavezniji, bez njega ne možemo da funkcionišemo. Ima tu dosta jezika, sad ne mogu da se... Indijski i taj... Ozbiljno, ima i taj jezik. Imam i znanje tog jezika. To je serija? Naravno. Dobro, dakle. Jesi te jezike onako učila, ovo koje si pomenula... Znači, imaš dobar sluh, ili tako, za jezik i turski, isključivo i serija? Jeste. Tek sada sam počela da idem na kurs turskog jezika u Turskom kulturnom centru Yunus Emre kod nas. To je najbolji način da može se nauči jezik. Imamo super profesorku koja dolazi takođe iz Turske, ne zna srpski, pa se sa njom sporazumevamo preko engleskog jezika. Takođe i ona počela da uči srpski i super je u tome, I super dobro, ide. I koliko je ono što si naučila iz serija dobro, koliko ti je pomoglo do sad? Mnogo, mnogo mi je pomoglo. Ja 80% turskog znam tako. I jesi pokušavala da komunicira sa Turcima? Naravno. Koji dođu kod nas ovdje, naravno. Ako i ti odeš do Turske. Jel to može, jel to uspeva? Uspeva. Ahmet Sula je jedan slikar koji je dolazio u našem gradu. Imao je izložbu ovde. Čak sam sa njim pričala, prevodila mu. 2-3 sata smo bili sa njim, sedeli i pričali o umetnosti, sve na turskom. Dobro, divno. Ti si... onako, eto, učestvuješ i na dosta takmičenja u školskim takmičenjima, u različitim predmetima, ali nekako ove godine, mislim da su i naši gledalci imali prilike preko društvenih mreža, ako ne preko snimka koji smo emitovali na našoj televiziji, da vide tvoj nastup na ovogodišnjem festivalu stvaralaštva mladih. Ti si govorila, odnosno kazivala besedu, je li tako? Ajde da nam kažeš o kakvoj besedi je reč, a onda ćemo da ti čujemo, jer pojedini portali su objavili to tvoje kazivanje i to je zaista privuklo puno pažnje. Čak su, mislim da je preko 100-200 hiljada ljudi vidjelo tvoje kazivanje, pogotovo su bili impresionirani naši dijasporci, ajde tako da kažem, pa je tu bilo zaista onako fenomenalnih i komentara. Nisi osvojila prvo mesto, osvojila si drugo, ali po onome kakav je nekako odjek tvoja beseda imala u javnosti, osvojila si prvo mesto publike, ajde tako da kažemo. O čemu se radi, pa ćemo onda malo promenimo lokaciju i da te čujemo kako besediš. Unemam se da sam i malo čas videla među vama, ali sada je nema. Da nije zaspala, iščezla, sakrila se, povukla se pred nepravdom. Nije medved pa da spava zimskim snom, a i već je proleće, mora biti budna ovo doba godine. Mora biti budna cele godine. Nije kap vode na dlanu pa da iščeze na sunčevom zraku. Nije kukavica pa da se povuče pred nepravdom. Mišljena sam da bi njen naziv trebao se promeni u iluzija, to što je nestvarna. Jer da je stvarna, ne bi se spominjala kao obična reč, već bi se primenila. Tek sada razumem značenje mešanih reči. Pravda je kao zdravlje. Misliš o njoj kada je nema. Užasno me nervira kada se pravda deli poput neke čokoladice. Daješ novac, imaš čokoladicu. Nemaš novca, nema čokoladice. U ovom slučaju, čokoladica bi bila diploma, posao, pobeda,
sloboda i naravno pravda. Pravda postoji da bi bila pravedna i besprekorna, zar ne? Zar mislite da je pravedno što sam dobila jedinicu zato što su mi ruke bile u džepovima pocepanih farmerica? Reći ću vam, nije pravedno. Ali pravda nam neka dopusti da se upoznamo sa nepravdom da bismo izvukli pouku. I profesore, hvala vam za to. Ja sam naučila kako da se ophodim, a ocena svakako neretko nije merilo znanja. Pred ljude koji me budu pažljivo slušali kao turističkog vodiča, ću sa znanjem, a ne sa ocenom. Gospođo Pravdo, zašto ne sprečiš zlo? Ništa nisi uradila povodom odobravanja Aleksinog zakona. Da li vi uopšte znate ko je Aleksa? Aleksa je dete koje je izvršilo samoubistvo sa 14 godina, zato što nije mogao da trpi vršnjačko nasilje. Zašto Pravdo barem ovde ne reaguješ? Zašto? Zato što spavaš i uvek ćeš spavati. Reci mi Pravdo, gde si bila kada je vozač ludački neprilagođenom brzinom ubio našeg druga u Beogradu na pešačkom prelazu? Objasni mi da li će pedofil koji je nedavno napastvovao devojčicu ulazu zgrade dobiti kaznu koju zaslužuje? Pravdo, nisi bila pravedna kada si dopustila da vatrena stihija proguta dom našeg Mike i njegovih komšija. Ali, pružamo ti popravni ispit na kojem ćemo ti mi pomoći. Zato se u kafiću na utakmici prikuplja novac. Organizuju knjižene večeri. Verujem da ćemo uspeti. Pravdo, verujem da ćeš i ti uspeti. Potrudi se! Probudi se! Pravda je obezvređena i teze su zamenjene i u današnjem sistemu vrednosti nije popularno biti pravedan. Ali to je pogubno. I zato ćemo platiti. A tada ćemo morati da se vratimo pravim vrednostima jer su jedino one temelj ljudskog postojanja. Ja volim tlo pod kojim gazim. Parče neba pod kojim živim. Moj šeher, moj Pazar i sve ljude u njemu. Zato i želim pravdu. U to ime, izvolimo gospodo, pođimo od sebe, pa umjesto bacanja status tweetova i filtera na Instagramu, možemo uraditi nešto pametnije i korisnije. Pravdo, ja te molim da se probudiš. I spasiš nas nepravde koje sebe naziva pravdom. Ne brini, nećemo tražiti od tebe da se ti kao pravda nama ljudima pravdaš. Jer teško pravdi koja se pravda. Pravda dolazi kao kornjača, ali kida kao lav. Zarina, divna, divna beseda, zaista onako pogađa pravo u centar, u metu, što kažu. Koliko ti trebalo da napišeš ovu besedu? I ovo su zaista problemi koji muče, ja verujem, većinu mladih ljudi u Novom Pazaru, ali eto, mnogi prosto nemaju hrabrosti da to kažu, mnogi možda ne primećuju. Pomenula si filtere na Instagramu, razne statuse po društvenim mrežama, a u stvari niko ne radi ništa konkretno. To se ništa ne primećuje, iskreno. Jer sve tako brzo ide da ni sami nismo svesni šta se sve dešava. Nemamo hrabrosti da kažemo ono što mislimo, sve to zbog nekog nedefinisanog straha. A od čega? Čega se mladi ljudi boje? Evo, da budeš ti glas svoje generacije, o čemu vi razgovarate među sobom, preko grupa, preko na različite načine, čega se bojite? Pa bojimo se od mišljenja drugih ljudi. To je ono što nas nekako koči u životu. Šta će drugi da kažu? Prva prepreka jeste šta će drugi da kažu. To je nešto najgore za sve nas. Ne umem to da opišem. A zbog čega? Ajde ovako, evo da te konkretno pitam. Evo, ti si iznela neke stvari kroz ovu besedu koje su zaista istinite i trebaju da se kažu. Jesi ti razmišljala dok si pitala šta će drugi da kažu? Kako će reagovati? Ja sam, naravno, sam bila skeptična po tom pitanju, jer nalazimo se u takvoj sredini gde to druge ne interesuje. Jer oni su toliko ograničeni da plašila sam se šta će narod da kaže na to. Jer nije lako napisati ono što ti leži na duši, a da neko ne prekomentariše u lošem smislu. Dobro, jesi imala loše komentare na besedu? Nisam. Interesantno, nisam imala.
Dobro, idemo malo da prošetamo parkom. Nekako ovo divna lokacija za današnju emisiju. Ja se nadam, poštovani gledalci, da uživate u današnje emisije Ramazanskog programa i da ste negde shvatili da ćemo ove godine u Ramazanskom programu forsirati mlade ljude, talentovane novopazarce, ne samo novopazarce, ali one koji su uspešni na svim poljima, a koji rade, žive, studiraju u Novom Pazaru. Znači, mi smo negde pri kraju ove emisije i sad to svakako moram da ti pitam, da ne preskočimo, ramazanska emisija, Ramazan je u toku. Kako ti provodiš Ramazan, kako se on kod tebe u kući provodi? Jeste ga čekali onako sa, da kažem, oduševljenjem, sa radošću? Šta se nalazi na iftarskoj trpezi? Ajmo onako to nekih par minuta, uskoro će iftar, pa prosto da pustimo ljude da na miru iftare. Ajde samo da nam kažeš onako kako. Pa, Ramazan je od omiljenih praznika svih nas. I jednostavno sva ta trpeza, sva ta užurbanost pred iftar, to spremanje raznih jela. Imamo tu domaća jela koja su tradicionalna kod nas, to su sarme, mantije, ćevapi, gde svi smo užurbani i svi čekamo taj trenutak kada sedimo za stolom, za sofrom, kad sedimo i čekamo da se kandile upale, sva ta užurbanost dece na polju koje čekaju pitice, ako ih pitamo na što asocira Ramazan, reći će pitice. I tu su, pored svega toga, tu su i teravije, koje su najlepša stvar što se tiče Ramazana. Jel redano ideš? Naravno, moramo da odemo. Jer to volimo i čar je u tome, jer se sve moje drugarice okupe i idemo zajedno. Provodimo za vreme zajedno. To je najlepša stvar kod Ramazana, je to što smo svi zajedno. Svi smo na okupu. Jer život je to naravno brz. Da svakodnevne obaveze ne dozvoljavaju da se uvek bude zajedno i za ručkom i za eto večerom, ali Ramazan nekako okuplja i zbližava porodice. Jesi ti slažeš se? Čak je okuplja i grad, jer imamo u oči 27. noći. To je najlepša noć u Pazaru, jer se sve duše pokupe na jednom mestu i zahvaljuju Bogu na onome što imaju i male za oproštaj. E pa dobro, hvala ti puno što si izdvojila vreme i za vreme meseca Ramazana evo s nama provela jedno divno popodne. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite uz program Radio Televizije Novi Pazar i ostanite uz ramazanski program. Još mnogo toga vam pripremamo. Imat ćete prilike da vidite i čujete najtalentovaniju omladinu, najuspešnije mlade, što učenike, što studente, ali i zaposlene novopazarce, jer su oni ti koji će učiniti, kažu mnogi, da ovaj grad bude mnogo bolji. Prijetno večer!